Ćao dragi dobstranci moji, u ovom video klipu danas ću prvi put novi format isprobati. Mateo reagira i ja ću reagirati na YouTube klipove. Na YouTube klipove ću reagirati od vas, ako vi imate možda neke YouTube klipove što ste i vi napravili, možete dole komentirati na YouTube, reći šta misliš o ovome. Tako sam došao do ovog klipa, sada što ću reagirati na to. I jedan ovaj naš čepstranac, on je napravio klip, ima YouTube kanal i priča o tome kakvi su Njemci kao poslodavci. I na to ću malo reagirati, nisam prije taj video klip još gledao, pa ćemo vidjeti šta će kolega reći i ja ću ti odmah reći šta ja mislim o tome, kako ja mislim o tome, o poslodavcima i tako dalje. Uglavnom, ako ti imaš možda neki klip od sebe ili neku temu što pričaš o njoj, možeš dole komentirati. Ili ako se neki drugi YouTube video klip našao na YouTube-u što bi htio čuti moje mišljenje za to, onda dole komentiraj u komentarima i ja ću onda na to reagirati. Nadam se inače da je kvaliteta ok sada, jer sada snimam s ovim drugim programom što vidiš dole, ovaj Zoom. Sa Zoomom sad je malo lakše ovo reagirati na klipove, jer vidiš kad sad odem ovdje na YouTube, onda i ja se vidim i kolega se vidi i to je onaj malo laganije na to reagirati onda s time. I manji su, znači kad na Zoom snimaš video klipove, onda imaš, potroši manje resursa, znači mogu i brže video klipove uploadovati na YouTube i to nije loše da malo više videoklipova još radim na YouTube, jer vidim da vam pomaže to ljudima i eto, dobro bi bilo možda malo više producirati, jel? Ok, ajmo sad krenuti. Njemci kao poslodavci, to je pitanje. Sad sam, to je dobra Bat kanal i on eto, priča o tome kako je njegovo iskustvo sa poslodavcima u Njemačkoj, pa ćemo to sad saslušati malo i vidjeti šta govori. I pozdrav drugari, dobrodošli u naš novi video. Kao što vidite, danas nisam na fudbalskom terenu, znači nisam išao na trening. Radio sam čitav dan i nije danas trening, jer pa danas nećemo pričati o sportu, pričat ćemo malo o radu Njemačkoj i njemačkim poslodavcima. Znate ono, kad svi kaže, ono je, našao sam neki posao u Njemačku, idem za Njemačku. Znači svi ovo odmah predrasude, znači samo bježe od naši ljudi su ovaki, naki, sjebaćete, izračete, znači naši su ljudi govna, ne valjaju ovaki, naki, a evo sad kažem, ja sam radio kod naših ljudi, nisam imao neki veći problema, nikad, hvala Bogu. Ovo, stvarno i ja sam čuo, eto, dosta ljudi, baš me onaj čudi nekada. Dosta su ljudi meni govorili, pazi se naši poslodavaca u Njemačkoj i tako dalje. Ja stvarno nisam još ništa toliko loše čuo. Kod rođaka sam čuo malo nešto da je bio problem, to jest. Ali znam ja poslodavce naše i oni baš nisu neki problem bili. Problem je stalno što hoće štediti ljudi puno. Ja znam, naši ljudi hoće štediti, onda štede na ljudima i to je malo problem, ja. Bolje što ide na drugim stvarima, nek na dobrim ljudima, to, ali eto, takvi su naši, dosta naši ljudi, ne svi. Ja sam neki upoznao ovdje u Njemačkoj i od nekih se mora i paziti. To mora se isto paziti. Ja, ali inače, po zakonu njemačkom ne možeš ti kao naš poslodavac recimo raditi šta hoćeš. Ako ti kao posloprimac kažeš idem ja sada na sud ili idem sad ovo nekome reći, onda ima poslodavac probleme jer svak ima isti zakon u Njemačkoj. Bio naš poslodavac ili ne bio naš poslodavac. To je tu. Mora se držati zakon. Ali zato je bitno da znaš njemački pričati. Sad sam kod Njemaca. Znači, jedino je problem kod naši ljudi, mi kad uđemo, znači u Njemačku, gotovo prvi put kad uđeš, znači, uđeš nespreman, ono odmah mijenjaš čitav stil života, drugi je pristup prema radu, ono nije sad to nešto da se radi više nek dole kod nas, ko što kaže, ono joj, ne jes, jes, ovo, ono, ja bi još rekao da ovdje još lakši rad nek kod nas, pošto sam radio sam i u Bosni, radim ljudi, mogu reći 100%, znači da ovdje lakše rad, i normalno, lakše i zarati, bolje su pare i sve. Dobro,
Ne znamo će li još o tome pričat kasnije, ali šta znači lakše zaradit? Vidiš, moraš stalno malo vidjeti šta traži poslodavac ovdje i pogotovo poslodavac traži disciplinu isto i iskustvo. I ako ti znaš svoj posao, ako znaš svoj posao i ako si tu dobar u tome što radiš, onda je sve laganije i laganije. Ako ne znaš raditi, ako se stalno stresu, ako ne znaš sebe priorizirati i teme priorizirati, rad, onda može biti vrlo teško. I onda imaš stresa, vidiš koliko ljudi u Njemačkoj ima burnout i skroz pukne glava, možeš reći, moraju medikamente uzimati tako dalje, zato što su u stresu. Ali čovjek sam sebi stres pravi i onda na kraju dana možeš sebi napraviti stres ili ne, to ti odlučuješ. Znači, a sad ćemo malo pričati o tim predrasudama. Joj, ptičice, baš su glasni. Mali tip, dobra bat, ako imaš mogućnost mikrofon neki staviti tu, malo će bolje tebe čut kasnije i malo manje ove ptičice, ali to samo sitnica. Evo, like. Samo kod njima, znači oni su super, vaki, naki, cijene, rad, true, dobro plaće, znači, da kažem, evo, radim kod Njemaca, mogu svog vječnog iskustva reći, znači, oni isto vole, ono, zakin, kad im se ukaže prilika sjebati, znači, ako šutiš, tunji se, tako je meni bilo, ako sam išao, svi su ovi stari rekli, samo šuti, radi, Njemci, znači, primijete trud i rad i ako nema šta pošaći stariva kao bolje znaju. Tako je bilo, dogovarao sam se preko maila, sam se čuo sa tim poslodavcom, znači rekao nam pošaljem CV, poslao sam mu CV, rekao da odgovara, da mogu doći, znači dogovorili smo se za plaću, sve i za uslove, rekao, plaće smo se dogovorili, da kažem, iskreno 1600 eura, dva slobodna dana, moj smještaj i kao da imam jedan obrok na poslu. Rekao, kao to je početno, rekao, ok, može. Kad sam došao ovdje, znači, prvi mjesec dana, rekao, je poslušat ću ovu, čuti, radi. Radi sam prvi mjesec, znači, prvi... To čuti, radi, to naši ljudi govore, šuti, radi. Nije to baš najbolji put, ljudi moji. Nismo mi sad u nekom, ne znam čemu, nekoj situaciji gdje si rob, pravi rob, ipak si već došao do Njemačke, šta onda, reci šta hoćeš, reci šta nećeš. I to cijeni poslodavac, ako ti to kažeš konkretno šta možeš, šta hoćeš, ali na dobar način, na jedan simpatičan, recimo, ne na neki način kao šupak, nego na jedan lijep način, da kažeš, izvinite poslodavac, ali do ovdje se osjećam dobro i do ovdje se ne osjećam dobro. Ako konkretno kažeš šta hoćeš i očekuješ, onda je i lakše za tebe, jer ovako samo u sebe val, znaš, u sebe to sve guraš i depresiju dobiješ i tako dalje zato što šutiš. Nije stalno dobro šutiti. Nije nekad dobro, šutnja je zlato, kažu ljudi, ali nekada i reći šta hoćeš konkretno još vrednije. I da si dana nisam dobio slobodan dan, to nema veze. A kao, joj, sad ovo, kao, tako se malo uhodaš. Znači, imao sam u prvom mjesecu, sam imao možda dva slobodna dana ili tri, ne znam ja. Došla je prva plata, pogriješili su mi što je klasa, rekao sam tri puta koja sam klasa, pogrešli su, znači... Tu se mora pazit. Dobro pazit i gledat šta ti dođe. Oni nisu baš tako da kažu, oni od, recimo, i poslodavci bili naši ili njemački. Nije to do toga da te oni hoće svi zajebati i reći, evo sad će što je klasu neku ubaciti, da ti kasnije na kraju dana izađe manje. Nego nekad pobrkaju, jednostavno, pogotovo na početku posla, pobrkaju neke stvari i oni imaju dosta posloprimaca u firmi možda, jer na neka to jednostavno ne funkcioniše, ja? Ili je to nekako pobrka. Zato stalno reci ako je neki problem. Još što je plaća, dobio sam 1300 eura, znači 300 eura sam zakinuo.
ono, pošto sam prvi mjesec sam samo šutio, nisam ono ništa se bunio, svake kaže možeš raditi, treba ovaj slabo. Dobro, znači to je kod njega, koliko sam sad razumio, 1600 eura neto da je dobio. To je zolitna plata. To je zolitna plata, znači imaš jedno 2000 i otprilike 2600 bruto, znači odbiju ti 1000 eura poreza otprilike i onda imaš 1600 eura neto. To je vrlo dobra plata, izolidna, eto, samo da znaš čemu pričam. Ja kad sam završio studiranje u Njemačkoj, ja sam završio jednom pri fakultet, studirao, počeo raditi, dobio sam 2500 eura bruto. 2500 eura bruto, ima ovdje abitur, maturu, studijom, dobro sve završio i dobio, to je moja početna plata, bila 2500 eura bruto. Znači, sad ljudi očekivaju, ne znam koliko kad dođu vamo, ali ja, eto, kao jedan, možeš reći, Njemac koji je ovdje odrastao, ja sam od pete godine u Njemačkoj, i tu 2500 eura dobijem bruto, nije sad toliko, to je okej, okay, to je zolidno, ali to studirao sam sve. Uglavnom, i poslije drugi, onda sam drugi fakultet završio, i onda sam imao 2850 eura bruto. Tada, znači, neto je možda 150-200 eura mi bilo više. I tu sam na dva fakulteta imao, već sam imao radnog staža, možeš reći 4 godine tu u toj firmi, i nije se puno povećao. Ali zato, to je zolidno, 1600 eura, super. Mogu izlaziti sam u susret i onda je tu prešlo bez obrazluka. Znači, više nije bilo pitanje, možeš li rad, već kao moraš rad. Znači, taj obrok što je jedan bio, radim kuhinu po kuhar, znači gdje sam god radio, pravio sam sam sebi, jel, kao pravi jedan. Znači, obrok je svaki dan sam dobio pšnicu, znači koja nema ni 50 grama i šaku konfita. Znači, nije samo ja, tako svi ovi ostali iz personala, Njemci i ovi. I ono, kad sam rekao, ajde, pogriješili smo što je klasu, pa sam dobio tako. A to ljudi skorištavaju. To je problem. Čim se navikneš na nešto, kad se ti naš nešto navikneš, što je negativno, recimo, za tebe, a pozitivno za poslodavca, oni se isto naviknu na to. Ne misle oni puno za tebe. Zato si ti odrasla čovjek i možeš onda reći jednostavno hoće ovo neći, eto, vidit ćemo šta je rekao. Manju plat, vjerovatno će drugi mjesec biti bolji. Znači, čuti, radi još jedan mjesec. Čutio sam, radi sam, opet me promijeni klasu, ali opet stavi me u još goru. Znači, stavi me u prvu klasu i to je još goru, znači dobijem opet 1303 eura. Znači, sve se nastavi tu po klizni, znači ono dam otkaz, ako ne ja šta, nije će razliti 1300 eura plaća sam. Ovo obrok i jednostavno dam otkaz, oni kao šta je bilo, rekao šta je bilo, ja sam radio kod naših ljudi, imao sam smještaj 1600 eura, 1600 eura plaća i to je reklame. Obrok, znači, koji sam pravio sam sebi, koji je, znači, ono, koga se mogu najesti, ne da dobijem šnicu, radim 10-11 sati, dobijem šnicu, ono je malo pomfite i ono, šta god da uzmeš jest, ono, gleda pitanje, šta ja znam, ono, to mi se nigdje nije desilo kod naših ljudi. I onda sam rekao, sve sam je to rekao, on je kao, Juven, ti s nama potreban, ovo, ono. Rekao, što je ko potrebno, potreban imam posao, nije mi potrebno da me neko zajebava, ja. Pošto vidim, već 2 mjeseca niko ništa ne reaguje, onda ništa se ne mijenja, ono. I onda se rekao, kao, što hoćeš, rekao, neće, ništa. Od samo ono što smo se dogovorili prije nego što će doći kod vas. Znači, vi obični ste lažovi, ovo ono, sve sam otvoreno rekao, kao, pa nije to tako, ovo ono. Onda smo se dogovorili kao da će 2 dana slobodno. Rekao sam, hoću utorak i srijedu, pošto putujem na posao autobusom,
a utorak, srijedu radim po 4 sata i svaki dan se odvija pola sata od pauze. Pravio nekad, znači pravio ti pauzu, napravio, znači odbija se ti pola sata od pauze. Tu jesu tačni, tu nešta. Tačni su da kad treba, treba odbiti. Znači, dođem ta, kad radim ta 4 sata, latim gust. Ili ovo te čoveče, dobro prođe. U dva smjera, obrok normalno kad radiš 4 sata, ne može stići ja zato što ima posla. I ima posla i onda, ali oni uglavnom odbiju ti pola sata od što se odbija svaki dan kao za pauzu. I onda sam rekao... Tursko rekne, kad oni mogu štediti nešto, onda, onda su baš korektni. Ja. Ili ako moraju neke pauze odbiti od plate, to... Ta dva dana negdje radim, oni su rekli, ok, znači može, niš, a ta dva dana, onda, onda kad sam i sve ono su obećali, sve će biti tako, ovo ono, pa super, mi smo se bili već dogovorili tu, trebao sam nas napomijen, zaboravili smo ovako, onako. Može biti nekad, ja, ja, neće svaki poslodavac. Mislim, ovo sad baš zvuči kao svi njemački poslodavci su loši ili ne znam kako. Ja sam imao dosta iskustva sa njemačkim poslodavcima, to je sve super i korektno. Ja sam isto radio u personalu i isplativo pare ljudima isto jedno vrijeme. I znam kako je to, moraš 1000 stvari kliknuti tako dalje i onda svaki mjesec na isto, nije to sve automatizirano, nego moraš ti svaki mjesec to sam klikat i srediti i to može se pobrkat neke stvari. A zato je bitno da se priča s ljudima. Stvarno, da, da im ti ideš na nerve dok oni to sve naprave kako ti misli. Do izlazi raspored za sljedeći mjesec, ja opet nisam slobodan ta dva dana. Znači, i tu su me opet ono mislili da su me premutali, da ću prešuti i onda kad sam počeo pričat, onda se stvar počela okretati. Znači, men nabolje, a šta ja znam njima, ne znam šta se očekivalo, znači ono kad sam došao, kad sam rekao, ovo je riječ o istočnoj Njemačkoj, kad sam došao, kad sam rekao da sam izbosne, ono, snijeg je bio, oni meni govore, e, ovo je snijeg, viš, evo ono, ono, ljudi, ne znam šta misle o Bosni, ali ne znam da u Bosni pada snijeg, ono, ovaj, kod nije snijeg, fakt. Ma ja nemaju. Dobro, nema, mi, ni vi više u Njemačkoj puno toliko snijega. I jadan, ono što kod nas zna napada. I... O, reklama ubi. Where should you put your money? People ask me all the time, I say, Kill, I got $10,000, I got $20,000, $5,000, $150,000, whatever the number. Mora se početi pričati. To je najbitnije. Zajebat će te ljudi ako ne znaš njemački. Borili smo se tako, bit će tako i tu i tu. Znači, ko dođe u istočnu Njemačku, ako ste, znači, Srbije je nebitno izbasne Srbi, nemojte govoriti. Znači, ako je moj kažete, imao sam situaciju, bila je, znači, sličan, što znam, jedna Srpkinja pita, evo Njemač, šta si? Kaže ona Srpkinja, kaže ona, a s koje sranje, ono, i tu se posvađali, žena nije mogla raditi, ali na primjer ja sam gledao, ne znam, jednom džoku će došao je ova Njemac, kaže, šta je, ko igra, rekao, Đoković ne dao, kaže on, a joj mrzim Đoković, je rekao, što, kaže, pa zato što je Srbija. Znači, veliki su nacisti ovdje, stavio imao sam situaciju, tu sam dolazim. O, baš ne bi rekao. koliko se sad razumio kao njemački poslodavci, dosta nacista, ne bi to baš rekao tako. Jer i znam, ja, to je sve subjektivno. Svaki ima svoju realitet, svaki ima svoje iskustvo sa ljudima i koliko sam ja imao iskustvo sa ljudima, to je toliko udaljeno od nacista, toliko oni se boje, Njemci se boje ikako nešto reći protiv neki zemalja, jer su toliko, toliko isplašljeni, isplašljeni, to je ikako riječ, ali toliko su se isplašili od
medija i od zakona da ne smiješ biti nacist, ne smiješ biti rasističan i da dođu svi iz Sirije i ne znam ti odakle da dođu ljudi, to je njima ja, toliko, zato su većina ljudi udaljeni od nacista, puno. Pogotovo većina Njemaca, nisam nikad čuo Njemca, ja eto zadnjih 25-27 godina od kad sam u Njemačkoj, da je neki Njemac rekao poslana Srbija, ali ne znam šta, ili poslana Bosna i Hercegovina, ili Hrvatska, jer oni to sve smatraju kao Balkan je Europa. Nisam eto ja upoznao još nikoga na taj način da tako priča, ali eto, ima svak, znaš, svoje subjektivno iskustvo, šta ćeš? Na pumpu pa se poslao da kupim sok, znači, i ulazim i ono, pitam, može sok, a on meni kao, joj, opet, taj što radi na pumpi, okovac je usrani Poljaka. Ja ono, rekao, ja nisam iz Poljske, kao, nego dakle, rekao, ja sam iz Hrvatske, kaže, on isto usranje, vi ste još gora, govno. Ono, gledam prvi put čovjeka, vidim tu da se na pumpu da kupim. Dobro, to je sad na pumpi neki što radi. Ja, šta ćeš, ima svakakvi. Pogotovo od kraja krenula, možeš reći 2015. sa Merkelovom i kada je puštala sve ljude iz Sirije, nema veze koliko zemalja ta osoba je prošla sigurni kad dođe u Njemačku, refugees welcome, bla bla bla. Pustila dosta ljudi bez ikakvih kontrola, bez papira, bez ičega i dosta je i kriminalni ljudi tu ušlo. I normalno, ljudi su isplašljeni, ali sada svak miješa. Ja. Dosta ljudi miješaju to, sad možda, pa eto, tako su sada budalu upozno, šta ću na pumpi. Suok je da idem kući, znači, dobar. Ništa, ono, samo čao, nije mi ni rekao čao, neće ni da pozdravim, znači, tako to je ovdje. Svi su neki, kad oni jedu, ako im ne kažeš, bon appetit, znači dignu nos, a ti kad jedeš, znači ono samo ti pogledaju šta si uzeo, koliko si uzeo, neće ti niko reći ono prijatno, dobar, tek ne znam. Misliš sad kolege, jel, na poslu, to misliš? Onaj, no ja, tak isto, odnos ljudima, ljudi nije sad super. Stalno zavisi od tome s kojim ljudima ti surađuješ, s kim radiš, s kim su kontakti i tako dalje i onda ima u branži gdje je dobro. Eto, ja sam stalno imao dobre ljude oko sebe, ne znam, to je sad kod mene drugčije iskustvo bilo, ali dobro, kad je kod mene malo drugčija situacija, jer ja sam, eto, možeš reći odrastu ovdje, to je, ne možeš usporediti. Nije šta. Onakve ti, nema šanse da ti ko kaže o njih. Kako da vam kažem, ljudi, nemojte ono, sanjati da su Njemci toliko zlatni i dobri. Znači, ako čutite, oni će vas skajlat, znači, maksimalno, koliko mogu, do maksimalno. Znači, a već kad popričate, kad vide, pošto oni mi... Dobro, ja bi sad malo pazio s ovim videoklipom, jer generaliziraš prepuno. Znači, kažeš, svi Njemci su takvi, svi ako šutiš će te iskoristiti. To je sad tvoje iskustvo sa, ne znam koliko, recimo sad 5 poslodavaca u Njemačkoj. Ne znam, možeš možda komentirati dole kod mene, kod ovog klipa, koliko poslodavaca si upoznao, koliko kolega si upoznao. I sad možeš ti uzeti, recimo, 50 ljudi što si upoznao u Njemačkoj i to sad prosječno 50 ljudi staviti koliko je to procentualno od 80 miliona u Njemačkoj. Znači, to je sad malo iskustvo što to ti kao mali subjekt imaš kao jedna osoba sa možda 50 ljudi poslovno i sad kažeš da su to Njemci, da će te oni zajebati ako šutiš i da će to svi 80 miliona napraviti. Tu malo pazio, generalizirat nije dobro. Ali šta se može reći je ako šutiš, onda većinom ljudi će iskoristiti to na neki jedan ili drugi način, nešto manje ili puno više gore, ne znam, ali iskoristit će nekako. Ja.
Zato što šutiš i onda će reći, a njega možemo opet pitati, ili njemu možemo to dati ekstra posao, jer on će nako šutiti. To nije dobro šutiti. Moraš reći. Moraš reći šta hoćeš, šta nećeš i odlučiti. Ako te se ne sviđa više u firmi, čus, idem dalje u drugu firmu, pošalješ životopis, tako to. Eto, to mogu reći. Isto je, evo, došli su iz Hrvatske, Bosne i Srbije, znači gladni su, mutali su, ne znaju ništa. Znači su... Mutavi. Ja, mutavi. Aj, tu riječ nisam dugo čuo. Ono, stav ćemo i da radi za minimalac i ono, maksimalno da radi za minimalac. Znači, kažem vam, kad uđete, znači nemojte šutiti. Bude to šutio na jebači, to što ja sam faktički izgubio 2 mjeseca. Što sam šutio, sad čim sam progovorio, sad mi je bolje, znači imam i 2 dana slobodno i sve ostalo, znači hodnika šutite, donijeste se, znači gašće vas ono na maks. A to sam vam htio podijeliti s vama, znači odu se kući kupat, pa se čujemo onda sutra. Super. Odlično. Fin video klip. Eto, samo kaže, malo bi tu pazio sa generaliziranjem svih Njemaca, jer ima super poslodavaca, super ljudi gdje posloprimci iskorištavaju poslodavca. Koliko to ja puta vidim? Više puta nego obrnuto sam ja to vidio u životu, jer sam u većim firmama radio i vidim koliko ljudi rade ili koliko ne rade. I sjede u birovu, piju kavicu, pisaju s nekim, pa idu pušit, pa onda idu u jelo, pa onda... Puh, čoveče, da bi ti to u onim firmama da sam ja bio, da bi rekao, ok, samo ćemo mi ostaviti ljude efektivno, koji efektivno rade, ne moraju 8 sati u komadu rad, ali samo ćemo ostaviti ljude koji efektivno rade. Čoveče, 30-40% bi izgubili posao. Sigurno, možda i 50%. Jer toliko ljudi... Ljudi iskorištavaju ljude, to nema veze s ti posloprimac ili poslodavac, dosta ljudi iskorištavaju druge ljude, to je tako u našem sistemu kapitalističkom i u tome što je medijama, stalno se radi o parama i tako dalje, ali to mora svak za sebe odlučiti kakav tip, kakva si ti osoba, to moraš ti odlučiti za sebe, kakva si ti osoba. I hoćeš li ti biti jedna osoba što iskorištava druge ljude? Ako ti iskorištavaš druge ljude, budi sigurno da će i tebe nekad neko iskoristiti. Ako ti počneš biti fair prema ljudima, i ne samo prema drugim ljudima, nego biti fair prema sebi, znači prema sebi biti fair i reći ja poštujem ovo i do ovo je granica moja i kad pređe neko tu granicu, onda ja neću šutiti. Ako to ti kreneš biti fair prema sebi, ostali ljudi će isto biti fair prema tebi. Ljudi moji, to je to reakcija na ovaj video klip. Želim sve najbolje u tvom životu. I ako hoćeš da više reagiram na ostale klipove, onda jednostavno javi i dole komentiraj ovdje na video na koji klip da reagira. Ajde, čujemo se. Ćao.